I pozdrav ljudi, Luka ovdje. Danas je sa mnom Nikola. Da, on će uskoro napraviti kanal, kako će se zvati? Ako ja znam, ako uopšte ne napravim. Da, možda će napraviti. Danas, kao što sam rekao u zadnjem klipu, u stvari nisam rekao, ali... U stvari zadnji klip vam se jako svideo. 12 pregleda. Jako, 12 pregleda, jedan like. Dobro, ajde, ovo mi je treći video, Živkoviću. Ajmo odigramo. Igrat ćemo, novi serijal je Minecraft preživljavanje. Okej, ne, idemo nešto. Export something new. Što ne bi to, brate, što bi to? Pa ne možemo zaključeno je. Okej, survival i idemo. Čekajte. Okej. Gdje Bob se gleda? Ne, samo se čuva. Da, ako ovaj igrica da dođe, evo ga. Okej. Na početku moramo da pravimo kuću. Okej. Igrice, ne zezaj me. Evo ga. Da vidimo da nas je stvorio. O, na kraju mape me je stvorio. A nije. Ali laguje, baguje. Ne veze, evo ga. Stvara se polako. Prvo moramo da cijepnemo malo drvo. Dođi drvo da te cijepnem. Prvo ćemo napraviti neku početnu kuću kasnije, ali za sad treba da prvo da cijepnemo drvo. Da napravimo crafting table. Ala baguje. And the game crashed. What? Baguje ti igrica, ne vala s telefona. Nije to zbog telefona. Pauzirat ću video i idem da provjerim šta je s ovo. Okej ljudi, evo nas nazad, morali smo nešto... Osvajati Luka vatru. Ne, nećemo. Jer ne možemo. Možemo. Ne možemo. Grozni smo u Battlefield-ovima. Pa čuti kako ja dam u čošak onako. E pa to sam i ja uspeo. Jednom ja sam 4 puta. Zato što sam ja jednom i pokušao. Aha. Pa da. Malo ćemo prvo da cijepnemo drva. Potraće. Da, potraće. Mislim da je ovo zadnje. Dop. Ne! Što se postavljaš? Idemo da napravimo crafting table. Crafting table. Ok. Onda... Čekaj. Gdje zađemo iz ovoga? Sad ćemo ovdje za početak crafting table. Ok. Sad ćemo da craftujemo stvari. Sad ćemo da uzmemo wood. 24 wooda, ok. Napravit ćemo štapiće kao za početak. Štapići. 8 štapića. Treba ćemo prvo kramp. Onda mač. Sekira. I lopata. I uzet ćemo jedna vrata. Pošto će nam trebati. Kad budemo pravili kuću sad. Da. Ljudi, idemo u vatru klip. Ne, idemo. Moramo da cijepnemo još malo drva. Oh my god. Oh my god, evo ga, konač. Luka. A dobro. Ljudi, radio sam bateri. Čekajte, malo cijepnemo drva. Prnjav. Šnackna. Malo da cijepnem drva. Pa da pravimo kuću. Kuća će nam trebati. Ali čuo se što od gore. Nema veze. Lupa urete. Valjda se neće čuti u klipu. Čekajmo sad da napravimo drvo. Napravimo još drveta. Da.
Ok, imamo 16 tog, ajmo napravimo neku početnu kuću. Pogledaj. Ok, on ne znam ni šta radi, on nije normalan. Radi neke čudne botoflipove. Opa, evo ga. Opet, znači, kao što sam vam sad rekao, on nije normalan. Radi, Ko je bolji, ja ili ti u Battleflipu? ni jedan ni drugi, oba dvojice smo grozni. Ma da. Morat ćemo još malo da cijepamo drva. Da, idemo još da cijepamo drva. Evo stavljamo vrata. Tu meni da ja ovo vrata mogu damo. Dobro. Idemo da cijepnemo malo drva. Idemo da seče. Ali će ti bagovat kad idete na YouTube. Neće. Ma ne, neće. Prekini da radiš to. Možda ti reći. Šalim se, Luka, šalim se. Malo još da cijepamo drva. What? Onda se bug neki desio. Obavezno posjetite kanal Delta Momci, to od našeg druga. Da. Pogledajte video Delta Momci. Mislim kanal Delta Momci. Mislim da ima par videa, ne znam. Ok, ajmo sad idemo da pravimo. Znači, prvo će nam kuća biti šarena. Pa ćemo kasnije da je promenimo. Ugle. Ok, ajmo da napravimo i ovo. Onda ćemo da napravimo chest, dva česta. Dva česta nam trebaju. Onda znak, da se zna da je ovo naša kuća. Onda stick nam ne treba trenutno. Da vidimo, treba će nam stepenice. U stvari neće. Da hoće. Ne, Ako neće. pravi na sprat. Nećemo još praviti sprat. Ovo je tek početno. Ok. Uzeli smo drvo. Drvo. Ok, ajde. Uđem u inventar. Napišite u komentarima da li hoće da snima Clash Royale, ali mislim... Već snimam Clash Pa Royale. da, ali vama se baš vidi Clash Royale, tako je. Ako volite Clash Royale, obavezno napišite da li želite da ga još snimamo. Naravno, ja ću ga snimati. Možete zbaciti serijal Ekipa sa Ice Wizardom. Da, pa dobro, ajde. Čekaj da uzmem ovo drvo. Ok, to je to. Ili Ice Wizard imalici. Što smo tihi? Ok, ljudi, ne znam zašto smo tihi, zato što stvarno ne znamo ni mi. Ok, double chest tu, ovdje crafting table. Da stavimo znak. Ja sam vrijeme gledam crtanje, ne gledam te. On je inače dete. Ja dete. Ma svi smo deca, Nikola. Imamo 10 godina. Pa nismo mi deca. Joj, koliko vata. Vata, to je. Pa da, jedan profesionalizam. Šta je bre profesionalizam čuti? Ja sam profesionalizam. Nijem profesionalizam. Zajebala se. Ko ima? Čuti bre. Ne znam šta je ovo. Čekaj malo dole. Još malo. Ajde, tako. Ali bako je. T. E.
Terminator DX. Ne priča ko je Terminator DX glupo ime. Ćuti. O moj Bože, vidi ovo. Je ovo peska igrice ili šta? Pogledaj. Bilo glupo. Čekaj da ponovo ovo postavim. Luka, a šta znači DX? Ne znam, tako sam nazvao kanal bez veze. Pa šta? Kaži mi ti sudiš sad. Kako glupo ime. Ti si glupo ime. Ne, nisam. Da, jesi. Ne, nisam. I Delta Momci, ne znam zašto je naš drug nazvao kanal Delta Momci, zato što on sam snima. Ne snima. Sa kime snima, majke? Sa Stefanom Kojim Stefanom? Smiljanić. Ma da, jesi vidio neki njegov video? Da. Koji? A pogledaj na YouTube. Kako zove? A Delta Momci. A kako mu zove video? Ovo tu jedan video, zaboravio sam. Bože. Opa, baš. Ok, još malo će da padne mrak, moramo brzo. Brzo! Dalje? Tako. Uzma još drveta. 200 na sat. U krivini. Dislajkujte video slobodno. Ne dislike. Lajkujte video i ostavite komentar, ako ne, nemojte ga ni gledat. A što? Dobro, ajde nek rade šta hoće sa životom, mene baš briga. Čajem se. Obavezno like. Neke uzeš ne još drva. Joj, će padne mrak. Već je pao. Ok, zatvaramo se. Zvar mislim... dovoljno. Imat ću, imam 20 još. Da, stvarno ne znam kako ćemo napraviti baklje. Ju, kako mračno, majko. Čekaj, malo da izađemo napolje. Ima što se šapne. Ok, bit će nam problem. Morat ćemo da tražimo ovce sada. Da bismo napravili... Krep. Da. Pa li imaš to piće? Pa nemam ni vunu. Treba mi vuna da bi napravio krevet. Napravi baklje. Pa nemam ugalj. Da. Morat ću kasnije idem da kopam. Da nađem neki rudnik. Ova sunđer tvoj brat, kako to smiješ? Znate ona od Rufa Ninternim otkriju. To nije mnogo. A? Znaš ti od kad je taj video? Ljudi, mislim da ćemo ovdje završiti video. U sljedećoj epizodi, u sljedećem videu ćemo nastaviti. On ovdje radi botov i poj, gledajte ga kako je lud. Ne znam ni da radi botov i poj. O, brate. Ok, ovdje završavamo. Ne. I da...